U susretu Uskrsu tradicionalno, ovo je već 14. godina, učenici na časovima slobodnih aktivnosti, likovne kulture, zajedno sa roditeljima kući, koji su naravno naši jako važni partneri u obrazovanju i vaspitanju naše dece, farbali su uskršnja jaja, koje ćemo pokloniti, kao i svake godine, Narodnoj kuhinji Crvenog krsta. Pored toga, veroučiteljice su takođe pripremile uskršnja jaja koja će pokloniti takođe, ovo je druga, treća godina, bolnici, hitnoj pomoći, kao zahvalnost lekarima koji se u ovoj situaciji u kojoj se svi nalazimo bore za naše zdravlje.